svima, u ovom videu vežbamo pravilnu trostranu piramidu. Dužina osnovne ivice pravilne trostrane piramide je 12 cm, dakle A malo je 12 cm, a bočna strana obrazuje se ravni osnove ugao od 30 stepeni. Izračunaj površinu i zapreminu te piramide. Crtamo skicu trostrane piramide. Dakle, ono što je nama ovde bitno jeste da nacrtamo veliko H i treba će nam apotema, jer u zadatku kaže da bočna strana obrazuje se ravni osnove. Kada imate bočnu stranu, onda se to misli na ovaj ugao ovde. Dakle, ovde imamo 30 stepeni. Veliko H ide pod 90 stepeni. Pošto imamo 90 i 30, ovde gore ćemo imati 60 stepeni. Sad samo da vidimo, pošto u osnovi imamo, dakle, u pitanju je pravilna trostrana piramida, dakle u osnovi je jednakostranični trougao. Ovaj deo ovde će biti RU, dakle poluprečnik upisane kružnice. Kada imamo jednakostranični trougao, dakle sve njegove visine se seku, dakle, u jednoj tački. I ovaj veći deo je RO, a ovaj manji deo koji udara u stranicu drugu je RU. I ovdje imamo ovaj deo koji, dakle, ne ide do temena, nego ide do sredine stranice, dakle, dole je RU. I sad mi ovaj trougao možemo ovako da izvučemo sa strane. Kad imate pravougli trougao sa uglovima od 30 i 60 stepeni, za takav trougao kažemo da je polovina od jednakostraničnog trougla. Pa ako ga ovako produžim naniže, dakle ovde nam je H, ovde je veliko H, ovde je RU, onda imamo dakle i da je ovde dole H, a ovo je malo H. Odavde vidimo da je veliko H jednako 2 puta, odnosno da je malo H jednako 2 puta veliko H. Dakle, apotema je 2 puta visina piramide. A ovo RU je u stvari visina tog jednakostraničnog trougla. Nama je trenutno problem jer mi nemamo ni jednu ovu dužinu, ali imamo A. Da se podsjetimo, visina kod jednakostraničnog trougla, stavit ću ovako H osnove, se izračunava kao A koren iz 3 pa kroz 2. Što znači da ćemo mi imati da je HO jednako 12 korena iz 3 pa kroz 2, što je jednako 6 korena iz 3. E sad, nama treba RU, pošto vidimo da RO i RU zajedno čine visinu, treba znati njihovu razmeru. RO sadrži 2/3 te visine, a RU 1/3, što znači da će RU biti 1/3 puta 6 korena iz 3, RU će biti 2 korena iz 3 cm. Dakle, ovo su neki podaci koji se rade u ranijim razredima, a koje bi trebalo da znate, jer, dakle, kod trostrane pogotovo, dakle, uvek treba da se izračuna RO i RU. Dakle, ili tražite prvo, dakle, visinu A koren iz 3 kroz 2, a zatim, dakle, RU je 1/3 od visine, a RO 2/3 od visine. E sad, pošto imamo da je RU 2 korena iz 3, ovde može da se postavi Pitagorina teorema, pa ćemo imati da je, dakle, ovde je hipotenuza ovo malo h, h na kvadrat je jednako veliko h na kvadrat plus ru na kvadrat. Ko zna ovu formulu, ali da se ne bi sad zbunili, dakle može i ona opet da se koristi, ali pošto smo je već koristili kao a koren iz 3, bolje da se ne bi zbunili, radit ćemo preko Pitagorine teoreme. Dakle, rekli smo da je h u stvari 2h, pa pišemo 2h pa na kvadrat je jednako h na kvadrat plus ru smo dobili 2 korena iz 3, pa sve na kvadrat. 4h na kvadrat je jednako h na kvadrat plus, ovo je 4 puta 3,
4h na kvadrat minus h na kvadrat je jednako 12, 3h na kvadrat je jednako 12, h na kvadrat će biti jednako 12 podijeljeno sa 3, h na kvadrat će biti 4, samo h će biti 2 cm, što znači da je malo h jednako 2 puta h, odnosno malo h je 2 puta 2, malo h će biti 4 cm. Dakle, dobili smo te neke dužine, pa ćemo sad prvo tražiti bazu. Dakle, pošto je u pitanju jednakostranični trougao, koristimo formulu a na kvadrat koren iz 3 pa kroz 4. I imat ćemo da je baza jednako, dakle 12 na kvadrat koren iz 3 pa kroz 4, što je 144 korena iz 3 pa kroz 4, što je jednako 36 korena iz 3 cm kvadratnih. Dobili smo bazu, sad tražimo omotač. Omotač se sastoji iz, dakle, imamo ove ovakve trouglove i to 3 komada, pa imamo 3 puta. Površina trougla se izračunava kao stranica puta odgovarajuća visina pa kroz 2, dakle imat ćemo a puta malo h pa kroz 2. Ovo je dalje jednako, 3 puta 12 puta za h smo dobili 4 pa kroz 2. Skratite recimo 2 i možemo 12, gore će ostati 6 i m će biti jednako, dakle 6 puta 4 je 24, pa imamo 3 puta 24, sledi da je m jednako 72 cm kvadratnih. Dakle, imamo b, imamo m, p će biti jednako, baza plus omotač, sledi da je p jednako 36 korena iz 3 plus 72, stavite se u zagradi centimetara kvadratnih. Treba da odredimo i zapreminu. Dakle, zapremina se izračunava kao baza puta visina pa kroz 3. V će biti jednako, za bazu smo dobili 36 korena iz 3, h smo dobili da je 2 pa kroz 3. 3 i 16 skrati, gore ostane 2, pa 12 puta 2 je 24, korena iz 3 cm kubnih i dobili smo i zapreminu ove piramide. Idemo na sledeći zadatak. Bočna ivica pravilne trostrane piramide dužine, dakle S je jednako 2 korena i 6 cm i ravan osnove grade ugao 45 stepeni. Odredi zapreminu te piramide. Crtamo jednu trostranu piramidu. Ovdje imamo veliko H. Ovoga puta imamo ugao između S i ravni, dakle to će biti sad ovaj ugao ovde. On iznosi 45 stepeni, kod visine imamo 90, pa će gore biti 45. Dakle, u pitanju je, osim što je pravougli, i jednokokraki trougao. Što znači da je ovo h isto što i ovo dole, a ovo dole malo pre smo pričali, dakle, kada ide ka temenu, taj deo od visine jednakostraničnog trougla u osnovi, u stvari RO. A to RO je 2/3 od visine osnove. Stavljamo HO da bi je razlikovali od apoteme, odnosno RO je 2/3 od A korena iz 3 kroz 2. Kad se 2 i 2 skrate, RO će biti A koren iz 3 pa kroz 3. Dakle, može i ovako odmah da se izvede formula, a može i prvo da se traži HO pa onda. Ali u ovom slučaju ćemo morati da postavimo Pitagorinu teoremu, dakle S na kvadrat je jednako H na kvadrat plus RO na kvadrat. Što se tiče za H i RO, rekli smo da su to iste veličine, pošto je ovo jednakokraki trougao. Pa možete samo zameniti, dakle,
da pišemo recimo h na kvadrat plus h na kvadrat, pa 2 koren i 6 sve na kvadrat je jednako 2h na kvadrat, 4 puta 6 je jednako 2h na kvadrat, h na kvadrat će biti 4 puta 6 je 24 podijeljeno sa 2, h na kvadrat će biti 12. Ovo mogu zapisati kao koren iz 4 puta 3 i sledi da je h jednako 2 korena iz 3 cm. A isto to važi i za ero, pošto smo rekli da imaju istu dužinu. E sad, pošto ero je a koren iz 3 kroz 3, samo ćemo zameniti 2 korena iz 3 je jednako a korena iz 3 pa kroz 3, pomnožimo sve sa 3, dobijamo 6 korena iz 3 je jednako a korena iz 3. Koren iz 3, koren iz 3 se skrati, pa je a jednako 6 cm. Što znači da će baza biti a na kvadrat koren iz 3 pa kroz 4. Sledi da je baza jednako 6 na kvadrat koren iz 3 pa kroz 4. Sledi da je baza jednako 36 korena iz 3 pa kroz 4. Ovo se skrati i baza će biti 9 korena iz 3 cm kvadratnih. Zapremina se traži, dakle baza puta visina pa kroz 3. Sledi da je V jednako 9 korena iz 3 puta H nam je, samo da vidimo, 2 korena iz 3 pa kroz 3. Koren iz 3 puta koren iz 3 je 3, sve se to skrati. Sledi da je V jednako 18 cm kubnih i ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!